Naša Australija. U vikend izdanju Vesti pročitajte šta je poručila Biljana Plavšić Valentinu Incku. Prvih 100 dana vlade, državna kasa puna, a predsednik Vučić opominje ministre. Kako Australija zaustavlja koronu? Rando Nilić, potpredsednik upravnog odbora koleđa Sveti Sava, govori za Vesti. Tek nas čeka veliki posao. Saznajte kada će se Ozi igrati. Još mnogo toga, potražite Vesti u svim većim novinarnicama širom Australije.